Kad budem mlađi, umeću da živim. Neće mi dani prolaziti tek tako. Već ću svaki tren posvetiti sebi, osmisliti ga i osvojiti. I laganicom rasporediti na svoja zadovoljstva. Kad budem mlađi, uvek ću imati na umu savet grčkih filozofa kojima daje za pravo i Ani Robinson, trener Anđeline Jolie, da se glava uravni s vrhovima kukova, a brada podigne paralelno slom, kako bih, koračujući krupnim koracima, pokretom iz kukova, butina i kolena, hrlio napred, bez osvrtanja i odvratne snishodljivosti prema utvarama prošlosti. Kad budem mlađi, neću jesti snovu, ni onako uzgred, gluvareći kuhinjom, već uvek za stolom, makar jeo jednu maslinku, postavit ću sto najsvečanije, potegnuti iz stolnjak od damaskata, uštirkane salvete, srebrni jesca i napraviti atmosferu, pustiti muziku, upaliti sveću. I tek pošto se tušnem i skockam do bola, nasrnuću na masliku. I utoliti glad za identitetom. Svaki zalogaj žvakaću najmanje 36 puta, uživajući u brajanju. Ali ću pored sata staviti i ogledalo da gledam kako mi drhturi žilica iza ušiju. Kad budem mlađi, umesto o berlinskom i kineskom zidu, mislit ću samo o jednom zidu nad zidovima. Zidu debelog creva. Nema više lele i kuku, nego vau, je. Nema jao, joj, već ops i ups. S rektumom u naručju odlazit ću van grada da sedim pod nekim oleandrom i na miru ga odmaram. I milujem paunovim perjem ili krilom beloga ždrava. Sve što je do mene učinit ću za svoj digestivni trakt i mokri čvor. Donji trap jeste moj gornji dom. Kad budem mlađi, imaću idealan CV. Strava da plačeš. Ostavljaću najbolji utisak u toku razgovora. Tu i tamo ubacivaću po neku šalu da se vidi da sam čovjek od krvi i mesa. A najmanje jedna od tih šala biće na sopstveni račun da se vidi da nisam fah idiot, već šmeker samosvestan i svestran. Kod rukovanja simboličan stisak ruke, pogled u oči sagornika, ma gde one bile. Čisti eye contact. Kad budem mlađi, bit ću vrh. In i fit. Car, brate, legenda, baš ono, lik. Urbana faca. Japi, celebrity, jet set. Kapacitet, cooler. Aktuelno lep, meta za kanapečen. Metroseksualac. Šmele, wow, ludilo. Very important person of the gear. And millions dollar guy. Imaću plave oči, visoko čelo, dobru hemiju, završenu liniju i svoj intimni kosmos i sasvim no profil, evergreen i čistu karmu, vibri, već šta. To je zakon. I to je to. Stavit ću konjaču na ulaz, vagu na prag, vodu u svaki ugao. A gde će biti moj krevet, neka se dogovore rašljar i feng shui. Kad budem mlađi, u daljem tekstu KBM,
Bit ću mačo interneta. Sa ženama ću komunicirati samo preko miša i tastature. Imaću fond za prezentaciju svoje ličnosti, a budžet podesiti tako da ću do smrti moći da se depiliram. Svaka dlačica je stidna i gonit ću i gore nego mi tesare. Studeni vrelina neće nasrtati na moju gleđ, niti će mi po telu plutati višak vode. B12 potražit ću negde drugo, a ne u hlebu, u kvascu i pivu, makar ništa ne bilo od mojih noktiju. Kad budem mlađi, bit ću Amerikanac. Glupo je za sad biti nešto drugo. Ali bojim se da se ne uradim, pa kad budem mlađi, da Amerikanci budu out. A šta sam onda učinio? Mogu bi za početak biti Kanađan i što odmah pa Amerikanac. Ostalo da sam bio Amer, ne bih s majkom čamio u podrumu za vreme bombardovanja. Mada nas, niko neće bombardovati koliko mi sami sebe bombardujemo teglama i vara, levačkim i turijskim kobasicama i Matijevićevim kašikarama. Kad budem mlađi, neću živjeti ovdje, nema šansone, no chance. Ne bežim, već odlazim, navigam, pakujem se. LA ili NBA, ko da težu gomilu lako keša. A kad klepim kintu, ne rokam se i nagrnem pare. Boli me uvo na šta ću da i kršim. I slupam, alo, dobro jutro, Kolombo. Nema smisla živjeti s narodom za koji se zna da se neće opametiti nikad. Kad budem mlađi, za mene neće postojati vere i nacije, već ljudi i neljudi. Ljudi koji jedu zrnasto i neljudi koji jedu čorbasto. Kad budem mlađi, teretana će biti moja crkva, a surutka sveta vodica. Na koncu za zube podići ću sve svoje zastave. To će biti moj kredo, načrtanje. Jedini program u koji verujem. I niko neće moći da me smara, da nemam ideala i koncept života. A kad je reč o opštim prilikama, kakve ja veze imam s tim? Neću dozvoliti da mi iko presira. A što se našeg društvenog sistema tiče, anyway, na njega mi se najiskrenije bljuje. A kad je reč o narodu, naciji, položaju naše zemlje i sličnim forama, ma mislim, nemam pojma. Baš me briga. Nisam u tom fazonu, majke. Nikad nisam bio deo tog. To nije moja šolja čaja, neće biti kad budem mlađi. Bajde ve i Kosovo. Možda ode, možda ostane. Meni je sve jedno, ja fiks na to. Možda je to površno, ali mene i za površno zabole pajsa. O čemu im pričane? Kako uzmi, to mi je super. Who cares? See you later. Oki doki, božori, patrijaršija, makeveti. Niko ne zna šta je to. To ne postoji. Kako je došlo dotle da se o tome uopšte misli i prima na ideju da je nešto naše? Koji crni nas i koje crno nas? Alo bre, šta je ovo? I ta ložnjava na Ruse. Ko je ovdje lud, big brother? Nemoj da pričaš na to, nego šta? Neki higijena življenja dovela je dotle da se palim na to, tu kosovsku nedođiju. Ne znam gde je Kosta Kofi. Kamoli Kosovo. Nemam predstav o tome. To ne pije vodu, ne fituje svojom filozofijom. Imamo neki dublji problem. Debelo smo zamenili teze. Nema nama spasa dok se ložimo na slavski kolač. Nebesko carstvo, epi, guste, sik, sik. I sličan bljak i bolšet.
takozvani Sveti Sava, nemoj, molim te, još i to. Neću da budem na tako lošem tripu. Njegoš, Obilić, Principi, već kako se zovu svi ti killeri? Ubice, nacoši, barbari, ma daj, fakim, zlomi od toga, to nije moj biznis, srbadio, siši, čirilica, mrš bre, vozdra, matica srpska, nikad čuo. Ne otkidam na fuš, treš, ušt. Šuferice, šlemoj, mito, legende, jeftine, floške, sata, eksi, retro, deep shit, etc. Jeee, kakje... To me izritmi, to je pitanje hemije, simulakrom, pa stens, otko znam, ne bih bar da nabadam šta bi bilo kad bi bilo i penušam od tome. Samo se nada, vlast, but not least, da će me sve mogući zamilovati da na vreme predosetim kraj, šuda i steje, šuda i go, bar koji čas ranije, pre nego što oteknem papke. Kako bih otišao na onaj svet depiliran, ispražnjeg creva, da mi se u mrtvačnici dive najzdravije među pokojnicima. I prvi stignem na nebo uspravan i klistiran. A ovde ostavim sve izlučevine, sav zno i smrad, kako bih bio siguran da je nešto ostalo iza mene i da nisam žive uzalud.